Nakon četvrtog mesta na olimpijskim igrama u Tokiju i zlatne medalje na evropskom prvenstvu u Valensiji, naše košarkašice sada su u pohodu na svetsko prvenstvo u Australiji. Sad, iako više ne igra u nacionalnom dresu, ona ne odustaje od košarke. Kroz Institut za ženski sport nastavlja da pruža podršku budućim košarkašicama. Kakav je osjećaj pratiti naše šampionke van terena? Ovog jutra pitamo našu proslavljenu košarkašicu, Dajanu Butuliju. Dobro jutro i hvala najlepše na izdvojenom vremenu. Da li je bio potreban dodatan sportski trud da se probudite ovog jutra, poranite i dođete kod nas? Pa i nije. Znate da mi sportisti smo navikli pa da budemo... Pa znam, nego vi taman rešili da malo odmorite od tog full sportskog... Odmorila sam ja dovoljno. Mi smo navikli da budemo i roboti i da radimo sve onako isprogramirano. Čak i kada se previše odmara ne valja. Tako da vučite non stop da radiš nešto novo. Eto, srećna sam sad što mogu da jeste i teško, ali sam srećna što sam tu svoje bivše koleginice, košarkašice koje se bore za ulazak na svetsko prvenstvo. I volela bi ovim putem i da pozovem ljude sve koji vole košarku i sport da podrže naše košarkašice i selektorku Marinu Maljković, zbog koje sam eto i danas ovde. Institut, sad one igrale su uspešno protiv Južne Koreje. Kako je iz vašeg ugla bila utakmica? Kako je to sada gledati sa strane, možda pored ono, terena ili putem TV-a? Malo i teško, mada ja mislim da sam donela pravu odluku i da je baš bilo dosta čim me ne vuče da igram. Ali kada čuješ himnu, kada izlazi naša reprezentacija, kada se sećam kako je to biti na terenu, malo mi ono zaigra srce, naravno da i mnogo je teže pratiti to celo dešavanje i utakmice kada si na tribinama, nego kada imaš šansu i da zaigraš i da pomogneš ekipi. Da li je bilo bar 5 sekundi kajanja zbog toga da se preispitate, kažete pa Bože, Dajana, pa možda si mogla još ovo prvenstvo? Nije, zato što sam se ja već vraćala i kajala dovoljno. Ja sam bila napustila reprezentaciju još posle prošlih olimpijskih igara. Tada sam se pokajala i pri pozivu Marine Maljković naravno nisam imala izbora nego da se vratim. Sada sam već u godinama kada je dosta košarke, ali svakako me čini presrećenom i sad i volim svoju novu ulogu što sam deo Instituta za ženski sport. To opet je Marina. Šta je sa tom Marinom? Pa kada Marina pozove, poziv se ne odbije. Pa, ne možete to da objasnite. To je Marina. I prosto tako mi svi funkcionišemo. Verujemo joj. Meni je lično ona trener 20 godina. Tako da ne znam šta bi rekla više o Marini, o onome što ona sama priča i njena dela i njeni uspes i o njoj. Prosto i sada s ovim institutom za ženski sport, osim toga što omogućavamo deci da se besplatno, devojčicama da se besplatno bave sportom, omogućava Marina i sportiskinjama koje više nisu u sportu, koje ne treniraju više sport, da ostanu u sportu i pomognu tim mladim i nauče ih da i one jednog dana možda budu šampionke. Da i za njih navijamo i da se zbog njih nerviramo dok ih gledamo na terenu. Neke sad mlade devojčice koje nas gledaju i verovatno googlaju. Sad su te generacije na Google i googlaju Institut za ženski sport. Sad, za koji sport su devojčice trenutno najviše zainteresovane? Trenutno, naravno, za košarku, zato što je institut i počeo na osnovu toga što je prvo postojao pokret za žensku košarku Marine Maljković. Na osnovu te ideje nastao Institut za ženski sport, gde su sada 14 gradova, 16 sportova imamo. Znači, nije sve zastupljeno samo u Beogradu. Deca imaju izbor da se bave sportom koji oni žele i to potpuno besplatno, što nema nigde, nema na našim prostorima i šire. Najviše se trenutno deca zainteresovana su za gimnastiku, za plivanje, košarku, naravno, odbojku. Mi imamo sve sportove. I krajem godine
prošle smo ustvarili saradnju i sa udruženjem Simbo, gde omogućavamo i deci ometenoj sa smetnjama u razvoju i invaliditetom da se besplatno bave sada plivanjem. Takođe smo ostvarili saradnju s početkom ove godine sa Fudbalskim savezom Srbije. I tu o tome smo pričali, koliko je sve više i devojčica kada je reč u svetu fudbala, i negde smo naučili ovde Dejana kroz naš program da nikada više ne izgovorimo onu čuvenu igra fudbal kao devojčica, jer su bile ovde mlade fudbalerke koje i te kako znaju da žargonski rečeno zabiju gol i zatresu mrežu protivnika. E sada, govorimo mi sada o ovom kvalifikacionom turniru za svetsko prvenstvo. Da li i same igračice dok ste se bavile košarkom primetite i u vašem okruženju nakon nekog uspeha, nakon neke medalje, da priđu prijatelji i kažu, pa gde je najbolje sada da pošaljemo u moju ćerku da trenira košarku? Koliko te medalje i uspesi zapravo najviše znače kada je reč o interesovanju mladih devojčica za treniranje i bavljenje nekim sportom, u ovom slučaju košarkom? Pa svakako da znače, i to i jeste nekako naša ogromna odgovornost kada igramo. Kad igramo neka velika prvenstva, uvek razmišljamo kako će, mislim, dosta se razmišlja o tome kako će deca posle tog prvenstva, i stvarno je tako, početi da se više interesuju za naš sport. U trenutku kada smo mi osvojili prvo evropsko zlato, malo devojčica se bavilo košarkom. Imali smo ukupno 1000 registrovanih košarkašica ukupno. U trenutku kad je Francuska, koju smo pobedili u finalu, imala 300.000 registrovanih košarkašica, i samim tim vam govori sve koliko je nemoguće bilo u suštini dobiti Francusku. Posle tog evropskog prvog zlata masovno su devojčice počele da se bave košarkom u svim gradovima, ne samo naravno u Beogradu. Ja sam iz Kikinde, pa znam i na osnovu toga koliko je dece krenulo na košarku, da se bavi baš na košarku, da. I sad govorimo o Marini Maljković, dve decenije vi sa Marinom. Sad, da li to znači sad, Dejana, da ćemo mi o vama govoriti kao nekom treneru možda u budućnosti, sada kada ste odmorite? Pa ja se nadam. Ja se već bavim time i u institutu i u pokretu. Sad, ali da li je to kako se nastavlja ljubav prema košarku? Naravno, mislim da je to logičan sled događaja, pogotovo kada ste u sistemu Marine Maljković 20 godina. Prosto imam osjećaj da nema ko bolje to da uradi nego ja. Naravno, ja sam sad još u stanju u prelaznom tom funkciju. Da, i hoću još da učim i da gledam i da napredujem u tome, jer prosto koliko god kad se baviš košarkom, kad igraš i misle svi je sad je ok, sad si trener, čim završiš karijeru, to nije baš tako. Mora mnogo, mnogo još da se uči da bi... Pa da, i posebno kada igraš košarku uz nekoga ko je najbolji trener kada govorimo o tom sportu, pa onda shvatiš koja je to odgovornost kada imaš takav autoritet pored sebe. Sad bi se nekratko ponovo vratio na ono što nas čeka večeras. Pozvali smo na samom početku razgovora sve da bodrimo večeras naše devojke u utakmici protiv Australije, da one otputuju na takmičenje u Australije. Sad ova utakmica večeras je bitna i po tome što se opraštaju sjajne Sonja Vasić i Jelena Brooks. Dejana, vi ste otišli tiše, to je bila vaša želja, verovatno zbog onog pređašnjeg kajanja. Sad, možete li da zamislite uopšte kako će biti Sonji i Jeleni večeras? Ne mogu da zamislim, da. One su još, mislim, emotivne su bile još na poslednjoj utakmici na olimpijskim igrama, i o tome se već pisalo. Eto, danas će i pred srpskom publikom, koje su toliko, mislim, one su zadužile srpsku košarku. Onoliko, što kaže naš narod. Da. Ne znam kako će im biti, vidjet ćemo, ali eto, još jedan razlog da dođe publika i da pozdravi naše dve vrhunske košarkašice. To je najmanje što možemo da uradimo, da im se zahvalimo za sve ono što su do sada postigle. Predviđanja neka, da li smemo da imamo
Ne smemo, jer je tim sačinjen od, naravno, vrlo talentovanih i u suštini dece. Imamo pola ekipe su deca, mlade igračice koje nisu još učestvovale na velikim takmičenjima. Tako da vidi se ogromna želja u njima, rade savršeno, ali prosto... Eto, to iskustvo mora da se stekne nekako. Tačno. I ne možemo ništa da kažemo, ali eto, bodrit ćemo ih i bit ćemo uz njih i pomoći ćemo im savjetima i šta god možemo mi da pomognemo. Sad vi ste realni, a mi navijači, vi znate da mi navijači nismo realni, tako da mi očekujemo najbolje. Pa iako su one mlade i iskustvo tek treba da stiču, verujemo negde i u Marinu podršku i podršku svih vas. Institut za ženski sport je adresa za sve devojčice koje žele se bave ne samo košarkom, nego najrazličitijim sportovima. I za svaki sport u institutu postoji neko poput vas koji je i proživeo taj život i koji je spreman da i uči uz te mlade. Dajana, hvala vam najlepše na ovom buđenju ovog jutra što ste bili naša gošća. Nadam se da se sljedeći put srećemo negde na terenu, možda baš u okviru instituta. Hvala vama, da. Nadam se da će nas ispratiti. Hoćemo, ispratit ćemo kao i sve do sada. Lep i da će biti večeras uspešna utakmica protiv Australije. Biće sigurno. Kada vi ovoliko želite... Mora da se ostvari. Hvala vam najlepše.